Naravno, naravno, sećam se te utakmice, sećam se svoje sobe i cele atmosfere, kako sam ja to sve popratio. Meni je veoma drago da su ti, pogotovo treneri i ostali koji su bili prisutni na toj utakmici, koji su ostvarili taj uspeh danas i ovde. I baš je lepo što smo nekako uspeli da ukomponiramo te dve stvari. Pa, teško je to sad ukratko objasniti, ali jedna stvarno luda, turbulentna sezona sa lepim krajem. Evo, to sve što mogu da kažem ovako, na veoma kratko. Radosni smo zbog ovoga, radosni smo zbog naših navijača i zbog svih ljudi koje smo usrećili. Tako da, puno smo uložili u ovo i na kraju se nam to isplatilo. Sada je trenutno veoma teško šta konkretno reći. Treba u narednim danima da sednemo, da popričamo, da vidimo šta i kako, puno je otvorenih stvari, tako da ne mogu ništa sada konkretno da kažem, jer može sledeće sedmice da bude sve obrnuto.